video presto. Imam knjige, imam sveske, imam novu trodelnu pernicu punu. E, tu su flomasteri, tu su drvene bojice, tu je šestar, lenjir, gumica. E, šta još imam? E, imam i hemijsku zelenu, i plavu, i crvenu, rezervnu. I zašto imam? E, čao, Žule! Evo, Saša, tako. Super, jesi spreman za školu? Evo, jesam, evo. Ja isto, evo, idemo. Evo, imam ovaj ranac svoj pun. Sve za kriolovanje i tata mi je to sve kupio. Yes. I mama i meni sve kupili novo. Ako sam se spremio i sad možemo da idemo u školu. Ajde. Samo, ja sam malo zabrinut. Zašto? Pa, Milice nema, ti znaš da... Jao, Milica! Pa ja se uopšte nisam videla Žule. A ti znaš da u školu ne sme da se kakne, ona će da zakasne. Kako ne bih znao? Petliću pevaču sutra me probudi pre nego što ptice iz gnezda poskaču. Pre dece i ljudi, vikni glasom jasnim prvi dan u školi da ti ne zakasni. Bravo! Pa nije. I jako je težak. I pun je knjiga koje, možda ne znam šta će mi te knjige. I ko, izredamo teško. Znate li šta sam čula za učiteljicu? Šta? Čula sam da je mnogo stroga. Nemo Olimpi prut! Olimpi? Olimpi! I da prijede čak i devojčice. Ma ja ću da imam u školi! Pa, to što pričaš uopšte mi je tako. Tačno je! A knjige su baš lepe i šarene i onako baš su dobre. Jeo! I to što u njima piše uopšte mi je tako. To uopšte mi je tačno. Učitelji ne biju dečaki i devojčice. Oni pomažu đacima, prvacima da savladaju gradivo. I baš su nam lepi učitelji i učiteljice. Jel da su lepi? Da! Eto, jel čuješ lepicu? Ali ja